Kako da uvek uradite dobro pismeni iz srpskog, ukoliko nemate talenta za pisanje? Nismo svi talentovani za pisanje, nemojte pisati duge rečenice. Delo je jako konfuzno i profesor koji čita duge rečenice neće skontati šta ste hteli da kažete. Mnogo je bolje da tu dugu rečenicu podelite na više kraćih. Gledajte da smanjite upotrebu ona, ono, bukvalno, iskreno ružno zvuči kad se čita. Izbacite to. Bez citata ima zube lepe kao biseri. Ja mislim da profesori ne žele dalje da čitaju nešto što se ponavlja i što čujete da neko stalno stavlja nemojte stavljati bolje da ne napišete, nemoj da vam je palo na pamet da stavljate 3 tačke ili 3 uzvičnika. To toliko nema veze sa pismenim radom. Da vam ne objašnjavam sad, verujte mi na reč. Nije bitno koliko ćete napisati, da li 2 strane ili pola strane. Najbolje bi bilo da napišete stranu i po. Morate da krenete odmah od uvoda, možete krenuti od razrade, ako vam je tako lakše. Uzmite jedan papir i napišite šta god vam padne na pamet u roku od 10 minuta, sve